U Domu kulture u Knjaževcu tradicionalno se održava pozorišna revija kreativnog osmišljavanja sveta, odnosno festival Prkos posvećen amaterizmu. Stručni žiri u sastavu Milenko Pavlov, Lidija Vukićević i Danijela Tomić ocenjivaće i po zaslugama nagraditi mlade amatere. Ovo je za mene lično velika radost. Znate, jedan vid umetnosti, to je pozorište, pored književnosti, slikarstva, muzike i tako dalje, sada neke umetnosti, filma, ne spomenem baleta i šta ja znam, to je jako važno za naš narod. To je izuzetno važno jer narod bez kulture ne postoji. Ovi mladi treba ih pozdraviti i aplaudirati. Sad, neki će biti ocenjeni, neki neće. Imam tu veliku neprijatnost da budem član žirija. Neki će da se raduju, a neki neće. Međutim, i bit će tu dosta nagrada, verovatno ste pročitali i za mlade ovo, i za epizode, i za režije i tako dalje. Treba početi od amatera. Evo sad čujem da će početi ovde da se organizuje amaterska grupa, odnosno škola glume. Izvolite, javite se. Škola glume počinje sad, evo sad će 1. septembar škola i tako dalje počinje, tako da će se raditi predstave. To je profesionalcima buduća publika. Gde god sam igrao i kad vidim publiku, ja kažem imate dobre amatere, otkud znate? Poznajem po publici. Festival je, meni je drago da Knjaževac stvarno država i da je to tradicija, to je velika stvar. U Galimatija su svega i svačega danas, u ovom 21. veku. Velika je stvar pozvati, dozvati decu i, pa dobro i odrasli, ali pogotovo tu mladu populaciju da uđe u pozorište. Pozorište je tradicija. Dosta smo izgubili od tradicije, dosta smo tradicionalnih vrednosti zaboravili, pretvorili ih u nešto drugo. Pokušavamo da, baš me briga, bude sve, izgovor za sve, da prosto nema stida, da nema ophođenja na pravi način i da se ne zna gde se šta, kad i nosi i kako se ponaša. Selektor Prkosa je Vladimir Putnik, reditelj i teatrolog, a ključnu ulogu imaće i žiri publike u sastavu Ljiljana Mihajlović, predsjednica udruženja Izvor, Vladana Stojadinović, direktorka Narodne biblioteke Njegoš i Đina Milanović, student režije iz Beograda. Nekoliko kriterijuma je bilo, s obzirom svi znamo kako je 2 godine festival nije radio zbog epidemije, a kriterijum onaj osnovni svakako je bio dobra predstava i još nešto. Dešavalo mi se, ja sad to moram da priznam, dešavalo mi se da dovedem predstave koje odgovaraju malo starijem uzrastu, a ovo je, pa su mi skrenuli pažnju, a pomenuli da je ovo ipak omladinski festival i da bi to trebalo. I ove godine sam baš ispunio to da su ovo sve predstave omladinske, igraju uglavnom drugi ansambli, odnosno juniorski ansambli pozorišta koji imaju i seniore u svom gradu, to su uglavnom gradska pozorišta, vrlo uspešna širom Srbije. Poslednje večeri festivala najboljim i najzaslužnijim biće dodeljene i značajne nagrade i priznanja.